Da li je tusi ili ružičasti kokain koji danima puni naslovnice u medijima stigao u Srbiju? Kakve posljedice izaziva ovaj narkotik u čijem sastavu je anestetik za konje? Gosti 150 minuta su Vladimir Savić, bivši pripadnik službe bezbednosti, i Mladen Nikolić, hemičar i bivši republički inspektor za kontrolu psihoaktivnih supstanci. Dobrodošli u 150 minuta. Dobro. Hvala na pozivu. Hvala što govorimo danas na ovu temu. Eto, prosto u medijima je to na neki način vest broj 1. I evo za početak, pročitat ću prvo neke naslovi iz novina koji se mogu naći. Pa kažu: pažnja, smrtonosni tus je stigao u Srbiju. Ne zna se šta se krije u sastavu, posljedice su jezive. Nova droga širi se Evropom, roze kokaina možda ima i u Srbiji, a posljedice su uznemirujuće. Da li je tus stigao u Srbiju, ne zna se šta se krije u sastavu. Pink kokain, nova opasna obsesija bogatih. Pa hajde da pojasnimo o kakvom narkotiku je reč. Postoji dve stvari o kojima moramo da razjasnimo. Prvo, sam 2C ili 2C. 2C. Dobro. Originalno, to je jedinjenje koje je na Berkeliju sintetisao genijalni hemičar Šulgin. Ono je bilo namenjeno u stvari za lečenje, recimo, posttraumatskog sindroma, depresije i ostalog. Može se reći na neki način da bi to mogao biti naslednik MDMA, ekstazija. Međutim, ono što se na tržištu danas, ne samo kod nas, nego svuda u svetu nalazi pod akronimom TUSI, nema nikakve veze sa tim jedinjenjem. O čemu se radi? Negde iza toga se krije jedna od najboljih marketinških kampanja uopšte koje su napravljene. Samo jedinjenje 2C, 2C, znači ono nije opasno toliko. Ono je, zavisno od doze gde se koristi, ima neke efekte možda slične ekstaziju, u većim dozama, možda ih pravi halucinacije kao LSD, ali generalno nije jedinjenje koje bi izazivalo zavisnost, koje bi bilo smrtonosno. A rekli ste da je slično ekstaziju? Da. A ovo čemu pričamo, da li je to ketamin? Sad ću vam objasniti o čemu se radi. Međutim, to jedinjenje je problematično zbog odvratnog ukusa i recimo kada se ušprkne, vrlo je bolno. Da bi to promenili, oni su jednostavno uzeli i dodali su u to jedinjenje boju za hranu. I recimo dodate aromu jagode i vi dobijate sada nešto što je rozikaste boje, što miriše na jagodu. Odjedanput ljudima je to postalo prihvatljivije. I u tom obliku u Kolumbiji se pojavilo kao neka fancy droga koju su počeli da koriste najbogatiji ljudi tamo. Daću jedan primjer. U početku kada se pojavilo, recimo 2010. godine, kilogram tusija je bio $43.000, a kilogram kokaina na veliko 1.300. Znači, 30 nešto puta je bio skuplji od kokaina i to je samo elita mogla sebi da priušti. Međutim, vrlo brzo, posle sukoba koji su tu izbili sa kartelom u Kaliju i ostalo, jednostavno to jedinjenje je suštinski nestalo sa tržišta. Ali je postojao taj brend ružičasti kokain. Šta su onda jednostavno narkodileri počeli da rade? Isto što i sa svim drugim drogama. Da jednostavno to izvorno jedinjenje koje nije toliko opasno, izbacuju odakle. Oni su uzeli ketamin. Ketamin je anestetik za konje. Znači, vi ako hoćete da uspavate konja, vi mu date ketamin. Uzeli su speed, koji diže. Dodate tome, na primjer... Ketamin koji spušta, odnosno anestetik. Tako je, anestetik. Sad zamislite, ovo ima zadatak da uspava konja, a dajete mu speed da ga digne da ne spava danima. Dodate tome, recimo, fentanil, koji je sintetički heroin, koji pravi halucinacije. Vi dobijete totalno ludilo. Totalno ludilo u negativnom smislu. Zamislite šta to napravi vašem organizmu gde jednostavno ovo vas uspavljuje, ovo vas diže gore, ovo vam pravi halucinacije. Čini se da slike iskaču iz vas, da vas hvate, prave paranoju. Ljudi završavaju kod lekara. Jedina sličnost sa originalnim tusijem je u boji. Znači, sada, taj brend koji su oni napravili, kao to je ekskluzivna droga, gospodska droga. To je bilo prvobitno, ovo što ste sada pomenuli. To ne postoji više. A sad kao ružičasti kokain zapravo nije pravi kokain, nego je to kombinacija... Nije ni pravi kokain, nije ni pravi 2C. Nije ni pravi 2C.
to je jednostavno ono što imate u kuhinji, bukvalno. Vi ćete uzeti, malo daću ketamina, dodaću spida, daj malo bromazepama, daj ovo šta još ima, izmešam tu, daj aromu malo jagode, ono za kolače, izmešam to, evo je droga, evo ga, tu si. Jedino što tu ima, to je taj brend. To što se sada prodaje je beskonačno opasno. Znači, to nije nešto što bi bilo kome se poželjelo. To izaziva paranoju, završavate na psihijatriji, izaziva zavisnost, izaziva smrt. I sada sam htjela da se nadovežem upravo na tu priču oko toga koliko to može biti opasno i šta sve dileri rade i primenjuju te marketinške trikove, ne bili distribuirali velike količine droge i na jeftinije, birali jeftinije varijante, zapravo razbloživali. Mi znamo za razbloživanje droge, već unazad koliko. Međutim, ovdje miksamo sada drogu sa raznim supstancama. Naravno. Vidite, najisplativiji biznis i najveća količina novca upravo se kreće oko narkotika. Ja se izvinjavam, malo sam prehlađen. Sve u redu, živ imam malo problem sa govorom. Kao što vidite, i to nije od juče, trgovina drogom je jako velikoj ekspanziji. Oni na kilo čiste kokaina miksaju na razne načine, odnosno ne mora kokaina, neka druga droga. Miksaju sa dosta različitih hemikalija da bi dobili na količini. Od prve ruke svaka naredna ruka je sve prljavija. Svaki put će se pojaviti nešto novo. Spominjao sam skoro isto, sećate se od pre par godina čuveni krokodil droga. Sećate se pre toga kad je izašla ona hemijska droga hemijskog jedinjenja koja služi za silovanje, što je nuđena po kafićima. Kako biš hemijsko jedinjenje? Upravo bila je velika rasprava oko te droge koja je ulazila u klubove gde žene bukvalno imaju prekide 2 sata, da jednostavno ne mogu se sete šta je bilo prethodno, da pamte do momenta dok nisu popile piće i 2 sata posle toga. Dobro, mi se znamo svaka droga jeste opasna. Svaka droga je opasnije? Ovo po ovom sada što saznajemo o njoj, pošto po istraživanju Ujedinjenih nacija već je primećena u Švajcarskoj, Velikoj Britaniji i Austriji. S tim da Austrija je udaljena od Srbije na 600 km, Švajcarska udaljena na nekih 800-900 km. Postoji velika verovatnoća da je ona ovde. Po ovim istraživanjima i ovo što se upravo vam je i kolega rekao, postoji mnogo velika opasnost da je to do sada trenutno najjači, jedan od jačih narkotika koji je pogotovo rasprostranjen među omladinom koja to uzima po klubovima. Imamo sistem dočeka Nove godine, drugih praznika koje idu. Tako da, i to je isto dosta opasno jer ne mora samo na nozdravu da se unosi u organizam, već može da ide i kroz piće, da se razblažuje, pošto je prah u pitanju, pogotovo klubovi i privatne žurke gde se pića služe u čašama, jako može da se zloupotrebi. I sa jedne strane imamo te droge koje su nikad opasnije, a s druge strane i dostupnost tih istih droga. Droga je danas poprilično dostupna. I, da kažem, target neki jesu ti mladi, pomenuli ste sada i klubove i tako dalje. Zašto je to tako? Kako izgledaju ti putevi droge? Sad ću vam kažem. Znači, ono što je već široj javnosti poznato, a pogotovo nama iz sektora bezbednosti, jeste da veliki broj laboratorija i te hemijske droge upravo kontrolišu od strane obaveštene službe preko određenih mafijaških klanova. Vi ako želite da uništite jednu naciju i jednu državu, vi ćete ići prvo gde ćete udariti po porodici, a to su deca. Teže ćete vi ozrelog čoveka navući na konzumaciju narkotika. To obično rade ovi stariji koji dođu do većeg novca, pa radi prestiža i tako dalje, dok mlad čovek je željan svega da proba. Same kampanje koje su u posljednje vreme vođene, reci, ne drogama, recimo, kao što je bila kampanja, svela se na to da neko obuče majicu, poznata ličnost o tome kaže 2 reči, veliki se novac potroši, a rezultat krajnji nemamo. Pored toga isto zastupljen je veliki broj i verskih sekti koji vrbuju ljude, pogotovo kad je beznađe, kad je ovaka situacija. Setite se, bila je pandemija korone, lažne vesti, sada je rat u Ukrajini. Mnoge stvari se dešavaju na geopolitičkom nivou, što oni to koriste. Zaluđuju narod, teorije zavera, svašta. I onda, u sve te priče, ljudi se osete depresivnim. Pogledajte, recimo, za vreme zaključavanja dok je bila korona. Ljudi su bili zatvarani, čitali svašta. Mnogo ljudi je otišlo, koristilo je bromazepame za smirenje. Jer sama situacija da ste vi danima zaključeni da ne može se čitate najgore moguće stvari koje možete. Jednostavno, totalno ste distancirani od spoljnog okruženja na vas i tad je veliki broj sekti, lažnih vesti, fake newsa
uticao da većina građana danas recimo veruje da se od 5G štiti tako što drže krompir na prozorima ili sir će da isparava i da čiste nebo, da udišu. Znači, nedostaje nam bolja informisanost. Informacije, ali generalno pravilno. dostupnost te droge i na ti putevi koji dileri danas koriste, da li se stiče utisak da je njima lakše u tom smislu i koliko je zapravo teško policiji da se izbori? Pa znate šta, uvek su kriminalci jedan korak ispred policije. Zato kaže, to je borba mačke i miša. Oni idu napred, policija ih juri. Naravno, do sada je sve istrošeno i svi mogući putni pravci koji postoje, način prenošenja trgovine narkotika, kao što vidimo i u poslednjim akcijama srpske policije, oni to pokušavaju da spreče. Ali nekad imate situaciju da recimo određena količina droge, vi znate da određena količina droge stiže na neku teritoriju. Sve zemlje sveta tako rade. Bolje pusti se, nemoj da ostaje u našoj zemlji, nek ide dalje. Recimo i to se radi u određenim momentima, pa imate iz naše neke bliske prošlosti da su neki bivši pripadnici službi bezbednosti koji su okrivljeni i osuđeni za najteže krivične zločine sami svedočili da su učestvovali u tome da droga koja je stizala ovde namenjena da se ova populacija uništi, naš narod, oni su učestvovali u tome da se ilegalno prebacuje na drugu teritoriju, da samo ide što dalje iz ove države. Tako da to je večita borba između Davida i Golijata, ali jednostavno i uz pomoć novih tehnologija i opremljenosti pripadnika službe bezbednosti ta borba je efikasnija u odnosu na vreme kada sam ja bio aktivan u službi. I evo, za sam kraj, podaci iz Drajzerove. Svakog dana od 5 do 10 novih pacijenata potraži pomoć lekara ove ustanove i to zbog problema ili sa alkoholom, drogom ili kockom u specijalnoj bolnici za bolesti zavisnosti. Pa eto, šta je dovoljno jako da se kaže, da se da do znanja da se psihoaktivne supstance ne smiju konzumirati? Ja mislim da mi imamo, nažalost, pogrešan pristup. Znači, kao što obično u životu, kažemo, postoji štap i šegrapa. Tako i ovde. Jednostavno, najveća opasnost kod droga, ovih novih droga, čime je preplavljeno naše tržište, nije u samim tim supstancama. Daću vam primer. Sam kanabis, konoplja, kudelje, to je naša najtradicionalnija biljka u Srbiji. Znači, Srbija je najbolje mesto za gajanje toga i sorte koje su naše bake i deke koristile su imale 3 i 5% THC-a. Znači, 10 i 15 puta više THC-a su imale nego što je danas maksimalno dozvoljeno. Zašto ljudi nisu više drogirani Srbijom? Zašto Vojvoda Mišić nije bilo ono kao juriš junaci? Ne. Zato što jednostavno ta kanabis originalni ne izaziva paranoje, ne izaziva zavisnost. Najveća opasnost kod kanabisa koji je kod nas na tržištu trenutno je što se on, kao i THC, kao i heroin, kao i kokain, meša sa drugim stvarima. Vi recimo kanabis prskate fentanilom, koji jednostavno, to je sintetički heroin koji izaziva zavisnost, koji izaziva paranoje i koji je štetan. Možda bi država trebalo da, pored represije, za koju jes, da se razumemo, ali protiv dilera, a ne protiv korisnika. Mi kod nas sada kažnjavamo žrtve, korisnike opojnih droga, umjesto da im pomognemo. Znači, država bi morala promeniti politiku da pomogne žrtvama, a da kažnjava narkodilere i šta više, trebalo bi razmisliti o promjeni pristupa. Recimo, kada kanabis sada već zvanično je proglašen supstancom koja ugrožava zdravlje, možda bi pametnije bilo kao neke druge zemlje jednostavno da krenemo na to da država kontrolisano proizvodi u početku da dozvoli medicinsku upotrebu kada se proceni da li je to zaista opasnost ili ne, ali pričam o originalnom kanabisu, a ne prskanom albanki. Ali dobro, mi smo sada na neki način otvorili još jednu temu. Da, ali upravo ovo što priča, recimo, blizina Makedonije, gde je, recimo, kanabis sada legalizovan, gde je dozvoljeno. Koliko naših ljudi dnevno odlazi tamo, čak imali smo skoro i slučaj da se otvaraju fabrike za proizvodnju toga ili u Srbiji zabranjeno. Tako da mislim da stručna javnost, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo pravde, bezbednosne službe i sama ova država trebali bi da otvori jednu ozbiljnu stručnu raspravu o tome i da se vidi koliko bi to uopšte bilo pozitivno da se deo toga legalizuje, a koliko ne. Ali kad se vratimo ovim drugim drogama, pored kanabisa i svega, već smo u stvari na neki način i rekli šta je zapravo najveća problematika. To je podizanje svesti, bolje kampanje, edukacija mladih i konstantan rad svih nadležnih organa. Vama hvala najlepše što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu.